U Ars Patroli broj 12 gledat ćete akciju spasavanja mačeta sa drveta i odrasle mačke sa drveta, kao i akciju spasavanja psa iz šahta i spasavanje jednog šteneta. Kao i u prethodnoj epizodi, akcija spasavanja mačke i poziv koji je usledio za vreme obuke novih spasilaca. Ista priča, to se isto desilo za vreme obuke, na kraju krajeva. Opet, kažem, novo uzbuđenje. Taman smo se vratili na Adu Ciganliju da radimo dalje obuku, nastavi sa obukom, opet nazove jedna žena odande i kaže mače je u pitanju. Tad smo onako svi operativno otišli, nas 6-7 se strpalo u kola i badi preko svih nas, ako sećam se toga. To je neko mače koje je tu odraslo, tu je majka s mačićima, oni nju tu hrane u tom kraju, mače se popelo na drvo. Sad koga je pojurio, to je pitanje, vjerojatno neki pas. Mislim da je bilo bar nekih 2 kola ljudi uglavnom. Mač se popelo na drvo, otišlo jako visoko, bilo u pitanju neka breza, koliko se sećam, otišlo jako visoko i to nam je bilo idealno mesto da mi demonstriramo ovim novim polaznicima kako se radi spasavanje iz drveta. Pa smo tu držali i malu obuku na kraju na licu mesta. Sara se popela gore do vrha do mačeta, međutim mače opet nije htjela sarađuje, bežala na tanke grane. S obzirom na to da je ova akcija prekinula redovnu obuku za spasioce, praksa na terenu je bila idealna, ali ipak su polaznici morali da završe i svoje regularne zadatke. Da ne bi proveli mnogo vremena, jer nam je bilo bitno da završimo obuku i da ne gubimo ceo dan čekajući da mače priđe Sari, a mače je dilje, ne bi ni prišao na kraju kraja, ne poznaje ljude. Onda smo odlučili da izvršimo, ajde kažemo, iznenado obaranje mačeta, znači da ga nekako iznenadimo i da ga oborimo s drveta dole da padne. Bili smo spremni dole sa ćebetom da ga hvatamo. To je bilo stvarno malo mače naranđaste boje na brezi koja je imala baš tanke grane. Tako da nisam mogla da se popnem do njega, on je stalno bežao sve više i više i na kraju smo shvatili da je najbolje da ja otresem granu, a ostali ga hvataju dole. Jeste malo trauma za mačku, ali opet bolje je to nego da ga ostavimo na drvetu da bude. I onda smo se spremili svi za to. Pripremili se, Sara ga je oborila s drveta i onako mače je spektakularno letelo kroz vazduh, palo u ćebe. Međutim, opet kako smo bili neiskusni u tom trenutku, znači ljudi koji su hvatali dole u ćebetu nisu se snašli da ga brzo zatvore. Jednostavno mače je samo kako upalo u ćebe, onako amortizovano lepo, skama je skočila napolje i pobegla. Akcija je delimično uspela zato što mačak jeste pao na ćebe, ali je odmah pobegao. Tako da smo posle imali još akciju potrage, pošto se je sakrio u neku rupu. Pa smo ga onda opkolili sa svih strana, krenuli da ga teramo onako nekako da bi ga naterali tamo do svoje rupe i jazbine tamo gde mu je majka i gde su mu ostali braći i sestri. I to smo uspeli na kraju da završimo i kažemo jedna lepa akcija opet završena onako fino. Sara je jedno vreme živela u Srbiji i nije mogla da se pomiri sa činjenicom da ima puno napuštenih životinja. Kad sam došla iz Slovenije ovamo, kad sam se preselila, pošto ima stvarno toliko životinja, ja nisam navikla da životinje budu ovako na ulici i sve, to je meni strano. Stvarno ne znam, pre sam živjela na selu, ima mačaka, ima pas, ali svako bar zna se, jede kod komšije, spava kod tebe, ali nijedna životinja stvarno nije ovako bespomoćna, da kažem, ili da nema vlasnika, ili da niko ne brine za nju. Zato je i postala član Arsa i počela da im na neki način pomaže. Jednostavno volim akciju, volim da se pentram i nekako mi se to uklopilo dve strane nečega što volim. Sledeća akcija odvela je volontere Animal Rescue Serbia na Staro sajmište. Sara, Aca i Tibor u avanturi spasavanja psa iz šahta.
Ta akcija je bila faktički poziv sa Starog sajmišta. Zvao nas je opet jedan čovek koji je rekao da je neki tamo pas rundav, onako čupav crni, upao u šaht. Nisu imali šanse da ga nikako izvade. Zvali su nas. To je bio jedan red šahtova u koje se pas zavukao i samo smo mu videli oči, nismo mogli da mu priđemo i nije prišao ni kad smo mu stavili hranu. Mi smo tamo došli, bila je neka letnja vrućina, toga se sjećam dobro da smo baš onako, bilo je pakleno vruće. Zatim je usledila provera stanja u kojem je pas. Neće da ustane. Njemu lepo stoji. Kao šta me terati napolje, ja sam užušta i lepo. Njemu je ovde lepo. Ajde. Probaj da ga podigneš, vidiš da će da ustane. Da vidiš da li je u dobrom stanju. Odlučili smo da Tibor siđe dole. Jednostavno Tibor je sišao dole, prišao je psu, pas je bio toliko istraumiran da nije teo da mrdne uopšte, nije pokazivao nikakve znake života, mislim koliko je bio uplašen. Onda je Tibor krenuo da proverava, pošto tad smo imali pre toga već obuku, znači radili smo prvu pomoć, znači proveru stanja životinja, tako da mu je proverio prvo puls, proverio mu je stanje, proverio mu je da li je pas dehidriran i koliko je dehidriran i tako dalje. Nakon provere psu su stavili am i izvukli ga. Zatim se pojavljuje heroj ove epizode. Upoznajte Badija, psa spasioca. Bravo li ti? Ne samo koncerta, što ima trpenje. Ležao na onoj travi kako smo ga spustili, tako da uopšte nije teo da bukvalno nikakav znak pokazuje ni agresije, niti da je srećan, ništa, on je samo ćutao i sedao je mirno. I kad mu je Badi prišao, tog trenutka je pas ustao, znači pošao da se ponaša normalno. Znači sad smo shvatili u suštini da Badi može da bude jako koristan za akcije spasavanja, jer Badi hoće sa svima da se druži, a psi reaguju na njega jako pozitivno i samim tim jednostavno pas je ustao, mi smo ga odvezali. Naišao jedan klinac tu iz kraja koji je rekao da zna čiji je pas, to jest oni ga hrane, to je neki lutalica tu. Treba da mu očitiš koliko trpelja ima. Nije moj. A kako nije tvoj, sad si rekao jesi, sad nije tvoj. Bio je moj dok ga nisam. A gde je taj komšija? Gore živi. Tamo živi. Nemaš nikakvog kanapca da ga vidiš. Pas je bio onako sav rundav, sav u nekim čičkovima, sad je bio umazan, videlo se baš da je neka lutalica onako teška, ali vidi se da ga tu klinci vole jer pas je otišao za tim dečkom, znači vidi se da se poznaju. Usledila je još jedna akcija u kojoj je prikazano odgovorno ponašanje najmlađih. Da, vraćali smo se sa akcije baš tu gde smo vadili psa i nismo imali opremu za mačku, za skidanje mačke, nego smo imali samo za pse. Imali smo poziv kod hipodroma, jedna mačka se popela na drvo i ispostavilo se da je to mačka iz tog hotela. A da devojčica, jedna mala tu koja tu je faktički ćerka od vlasnika hotela, da izgleda da se ona najviše druži s tom mačkom. Devojčica je zvala čak ili je rekla nekom da nas zove. Pronašli su nas na internetu, ja mislim. I to je bila jedna mačka koja je trebala da dobije mačiće uskoro. Zbog ljubavi prema maci, prihvatila je da učestvuje u akciji snimajući je. Dali smo joj zadatak da snima. Znači, dali smo jednostavno, kažem, da imaju neku funkciju i to je ono što smo videli da je klinicima jako važno da im se da neki zadatak, da oni učestvuju, da se osjećaju delom nečega. I zato jesmo tada već rešili da jednostavno radimo sa tim mlađim generacijama, da jednostavno njih ne edukujemo i da pravimo neke nove spasioce, neke buduće arsovce koji će sigurno biti bolji nego mi. Sara je došla, ne znam odakle, došla u nekim čak kratkim pantalonicama, onako, nismo čak bili ni uniformisani, nego smo jednostavno ajde da završimo tu akciju što pre, velika je vrućina, kažem jednostavno opet mačku da skinemo sa drveta. Ova maca bila je poslušnija, pa i akcija protekla brzo. Ta mačka je bila okej,
odmah kad sam došla do njenog nivoa, ona je došla do mene i kao da je htjela da me zagrli. Samo je htjela da siđe, uopšte nije bilo problema, samo je došla do mene i završila. Ta mačka odmah dotrčala Sari i jednostavno nije bilo potrebe. Ja sam se spremio tamo s meredovom i stavio sam nekoj trafoj stanici da probam da uhvatim mačku ako slučajno padne, međutim nije bilo potrebe. Kako se Sara popela na drvo, tako je mačka prišla Sari, Sara je uhvatila, spustili smo je dole na oduševljenje te devojčice. Poslednja akcija u ovoj epizodi nije bila nadležnost Arsa, ali jeste čin ljudskosti i solidarnosti. Bilo mi je jako žao tog šteneta. Tad smo krenuli, imali smo sastanak neki. Zvali su nas uveče da odemo po to štene koje je izgubljeno u šumi. Iako to nije akcija za nas, iako to nisu situacije koje mi treba da rešavamo, znači žena je bila, ajde da kažemo, i ljubazna i molila je stvarno i rekla da niko živ neće da dođe po to štene. Pozvala nas je žena, pošto je čula štene koje je dosta dugo cvilelo u toj šumi, nju je bilo strah da uđe. To štene je danima odande bukvalno zavijelo i kukalo i kevtalo i niko nije hteo da pomogne. Spasavanje šteneta koristilo je Arsovcima, jer im je otvorilo nove vidike u pretrazi terena. Tad smo ušli u šumu i bukvalno smo išli onako korak po korak. Ja sam prilazio tom štencu sve bliže i bliže i u jednom trenutku bukvalno sam stao onako, nisam ga više čuo. I kad se oglasio, ja sam shvatio da ja bukvalno stojim iza njega. Izvukli smo to štene, čak smo i zakazali kod veterinara Uroša koji je bio jako dobronameran i pristao je da nam negde, mislim da je bilo 10:30 uveče, da nam otvori ordinaciju i da pokuša da povrati štene jer je već bilo i dehidriralo i imalo je verovatno i neke rane po sebi jer je bilo puno crva. Obično ovamo ispod, ovdje recimo, na sastavima. Jao, kakva je. Samo da im. Ne, to je samo... Kako se dlaka upalila? Da. Otpadamo od laka lako, zato što ga mogu i upljuvati to. Uzmem temperaturu i da stavit ću ga infuziju. A to neću moći da mu nađe. God je bilo malo vlažno, tu su crvi ostali. Dobro. Katastrofa koliko crveni. Dobro, Badi, pusti. Da se ne smrzneš više, da se ne pothladi. Uprkos injekcijama, infuziji i vitaminima, štenetu nije bilo spasa. I štene smo ostavili kod te žene da se dalje brine o njemu, međutim, nažalost, saznali smo od nje da nije preživela. Morala da ga čisti, imala je gomilu tih crva, da ga jednom kupala, da mu očistila gomilu crva, međutim to se pojavilo ponovo gomila crva na njemu, tako da jednostavno nije vredalo, znači jednostavno štenac je bio potpuno prekriven crvima. Nažalost, kažem, nije preživeo na kraju. Još jedna Ars patrola dokazala je koliko su nam važni i potrebni volonteri Animal Rescue Serbia. A ukoliko i vi želite da postanete spasioci životinja, možete se prijaviti i kontaktirati ih putem maila koji vidite na ekranu.